Stvarno, pomešao si. Pokojni muž je bio Hrvat, ono je naša. I mada što ne možeš? Pratiš se i daš da pratiš. I narod tam, nego te penzionisali. Vešite se, rođenice. Aj, zliguj. Imaš pitnjaka, što imaš oko toga? Imam, ali ne se u čorka. Što je novo? Što se vidi danas novoga? Kad se ti vratiš, ja ću već biti u vojsci. Još mi ništa nisi ispričao. Kad ćeš napokon progovoriti? Sve ću objasniti. Svima ću objasniti. Svima. Naše svete vere, svetega križa i vsega kaj Bože, pak je dvore po Hrvatskoj poharala i uništila i napravila mnoga druga prokletstva, koja ovdje ne spominje.